Ćao moje krunčarmi, pozdrav od mene iz Čačka. Ja sam kažem šiti vreme Čačka, ali dobro. Ovaj, trenutno se nalazim ovde, bila sam u Beogradu za vikend i morala sam se vratim ovde. Ovde ću biti još neko vreme, ukoliko nekoga zanima. Na vikende ću odlaziti vjerojatno za Beograd i to je to. Tako da, eto, što se tiče mog kretanja, otprilike znaćete šta i kako. Sa svemu, želim da vam se prvo zahvalim za skoro 80.000 pratilaca na YouTube-u, jer znate da ja samo ovako snimam, da niti editujem, niti nešto sečem, niti ne znam nija neke reči izbacujem, niti ne prestajem da psujem, i tako neke fore. Tako da, snimam vlogove tako što editujem u nekom programu na TV-u, telefonu. Na telefonu i mislim da jebi ga, ono kao, nije bitno kao kod, nemam pojma, šta god. E, nemoj da vas nervira ovaj majica, brati, što sam joj bukla, jebi ga. Ja volim Crvenu zvezdu, ali dobro, kada Partizan igra s nekim tamo, ja navijam za Partizan. S nekim tamo nekad, da nije Crvena zvezda. Sve u svemu, želim da zahvalim veliko mom Gastosu na tome što me je tagovao. Postoji jedna fondacija, Nikola Budi Human, tako se zove profil na Instagramu, to ćete vidjeti link below. On je izvršio licitaciju na svoju jaknu, kao što također možete vidjeti na njegovom profilu, na dole, link below, na Instagramu, sa svojom jaknom iz spota Antidot. Izvršio licitaciju, tu licitaciju koju je odabrao je uplatio na određeni tamo račun, sve ima tamo u onom opisu. I samim tim posle toga je izazvao mene da ja učestvujem u toj celoj, da kažem, licitaciji, to jest da neki svoj komad odeće, kao što je moja majca, ali ne. Šalim se, uz neki svoj komad odeće pomognemo Nikoli Rebrenoviću, mislim da se preziva tako dečko, koji je već godinu dana nepokretan. I postoji tamo i broj telefona gde možete i pozvati i poslati poruku. Ukoliko ne budete učestvovali u licitaciji, no cela ta slika te moje odevne kombinacije koja će ići na licitaciju gdje me izazvao Nenad Marinković Gastos će biti objavljena na Instagramu mom, da li večeras ili eventualno sutra, ali mislim da ćemo to do večera završiti. Sve u svemu, počela sam sve više da se bavim tim nekim radom, da pomažem drugima i humanitarnim, tako da večera sam trebala ići u Vrnjačku Banju na neku humanitarnu žurku, također sa Gastosom, međutim, nisam otišla, to jest neću ići, zato što mi se sama organizacija cele te priče uopšte ne sviđa i nije mi nekako pouzdana i nije mi nekako kako treba, tako da, to jest, sve u svemu mislim da ljudi iz te organizacije što prave tu žurku možda samo žele da napune taj klub vezano za ime ljudi koji su tu pomenuti, pa između se ostalog i mog i Nenada Marinkovića. Tako da nešto tako mi se pokazuje, a i to nije prvi put da se susrećem sa takvim stvarima. Ovdje smo naravno zbog toga što nastavljamo mišljenje o zadrugarima. Prvi put ste mi rekli da nisam pričala, ostalih je par. Neko nije uzao. Mačke nisu pojela. Prvi put ste mi rekli da, evo, ljudi, bila sam u Beogradu i baš sam slabo, niti sam čula, niti bilo šta, niti ovo, niti ono. Međutim, kada sam zvratila naravno Čačak, došla me mama, ja sam pitala, mama, zanima me šta se izdešavalo. Da je mogla vama da prenesem, jer mislim da će ovaj biti jedan od poslednjih klipova vezano za zadrugu. Nemam potrebe više da još sada da vam pričam. Ukoliko budem imala potrebu nešto da vam kažem, ja ću vam reći. Ukoliko ne, ja ću vam napraviti klip. Ukoliko ne, who cares? Tako da, neke mnogo stvari se izdešavalo. Što se tiče nekog backgrounda ili neke kao nečega iza kulisa. Tako da, ne želim više da
neki ljudi komentarišem, želim više da se vraćam na neke ljude na koje sam pokušala da se vratim, da budem cool sa njima, videvši da tu nema pomoći, druže, ono, znači nema, ne. Tako da, iako izađeš u susret, iako im kao kažeš, e, brate, znaš, kao tu i tu sam pogrešila, ne. To i dalje, samo fura svoju priču, svoje probleme, svoja govna i tako dalje, tako dalje. Tako da, više nikada me nemojte pitati za neke ljude koje, objasnit ću vam u daljem toku ovog samog videa. Sa svemu, htjela sam da vam kažem da me prošli put, prošli put ste mi rekli da nisam pričala o Ani, da sam izvukla bilo Anino ime, međutim nisam pričala o Ani. Evo ako, vidjela sam ovih par zadnjih dana, nešto mi je mama rekla da kao nešto nisam skontala, i da, skontala sad da imaju neki zadatak, nešto za mršavljenje, to mi je totalno cool, ja bih tu eto učestvovala, da sam tamo naravno, ali pošto nisam tamo, ne mogu da učestvujem. I ali mi nešto izgleda izgubljeno što u posljednje vreme i samim tim što su se neke stvari možda izdešavale, kinuću. Sada ti još, pošto su se neke stvari tamo izdešavale, dao se Davidom prvo, pre toga, ne znam, ja sam njen ulazak, znam Anin, Ana je doživjela istu sudbinu kao i ja, nažalost, i ušla je u zadrugu i bila mi je totalno cool, bila mi je totalno onako pozitivna. Međutim, sad ovo sve što se desilo sa Davidom, ja dok sam bila tamo, ljudi, to je zaista bilo iskreno i sve, znači nije bilo, što se tiče, znači gledam Anu na stranu i svega toga, nije bilo fake, niti je fake, ali vidim da se malo Ana gubi u svemu tome, to jest, ja sam i, to je napomenula, mislim, u prošlom videu da, ili pretprošlom, da ona neće ošto imati živaca, neće imati ošto snage da izdrži to do kraja, ne znam, ukoliko to bude uradila, svaka čast, ali, vidim da postoji dosta tu šupljina, dosta tu nekih priča koje čak ni ja baš ne bi mogla da pohvatam, koja znam celu tu priču vezanu za Davida i za Aleksandru. Vidim da postoji tu dosta stvari koje na kraju gledam i mislim da će, brate, ispasti da je ljuba sve bila jebeno pravo. Ono. Da su uzimali novac od fanova, da su im fanovi slali za ovo, za ono, da su živjeli bukvalno na neki način od fanova. Mislim, uglavnom Aleksandrinih, jer prvo to postala Aleksandra, pa tek onda David sa njom, pa posle onda zajedničkih. Vidim da pre svega je Ana tu ušla kao neko, mislim, iskreno je ušla. Ja bih ga kao izašla Aleksandra, pa sam onda ja tu odmah ušla. Međutim, celu tu priču, međutim vidim da nekako nosi se ona sa tim i tako dalje, tako dalje, cijela sad priča, cijela zadruga sad svodinja na njih troje, međutim, nekako mi je sad Ana nekako, izgleda mi snuždeno, izgleda mi malo pogubljeno, izgleda mi malo nesigurno, izgleda mi malo sve ono što nije bila pre možda Aleksandrina povratka. Tako da ne znam šta će tu biti, što se tiče odnosa, da, čula sam i da je Kija otpratila Danu, kapiram da je zbog Slobera Danovića, to već nema veze sa zadrugom dva, ali dobro, znači da je Ana bila sa Slobom i bila je sa sinom od Osmana Karića, tako, kako se zove, ja se izvinjam, tako nešto sam čula. I što meni je onako malo bez veze, jer ako si prijateljica, meni je to onako, ali do duše to mene ne treba da nas zanima, niti mene ne treba da interesuje, niti mene treba da budu uopšte u opsegu razmišljanja, zato što to je njihova stvar, to će ne raspraviti kad budu izašle i to je to. Vidim da stvarno nešto unutra ne potresa vezano za to, tako da vidim da je ustremljena u svoje probleme i tako dalje, dok je spolja upoređuju celu tu stvar sa Kijom, Slobom i Lunom iz prve zadruge. Tako da, ne znam. Nemam pojma, sada zaista više ne znam šta da mislim. Da ste me pitali pred 4-5 dana, znala bih šta da mislim. Sada više, što se tiče toga, ne, najim. Ajmo dalje. Stanja, gdje si Stanđo?
I da, ovaj, htjela sam da se samo kažem, jedini način na koji gde se ja oglašavam i gde ja govorim o bilo čemu vezanom za, samo za zadrugu i možda neki put potkačim neke koji su učestvovali u zadruzi, jeste moj YouTube kanal. Tako da, nigde se više niti oglašavam, niti da dajem neke intervjue, niti bilo što, već je prošlo mjesec dana od kad sam izašla. Zamolila sam već 10 puta novinara da me ne kontaktiraju, da me ne zovu, da me ne cimaju da se javim na neko slikanje, na neki intervju ili tako nešto, jer to neću raditi, neću pljuvati ni po kome po žutoj štampi, niti puniti naslovne strane, da naslovne strane ili bilo koje druge, bilo koje žute štampe, više, nope, povukla sam se na neki način, što možete vidjeti i po samo tome, tako da jedino što mogu vidjeti nešto na mom Instagramu i to. Što se tiče Stanije, fak, draga mi Stanije, ovako, ja Staniju znam još odavno, baš odavno, već par godina, i znam je s Farme 6, gde o njoj nisu kružile ni malo lepe priče, mislim kružile, nema što da kruži, pre toga su ne kruže lepe priče, jer bilo ko ko se nalazi u tom noćnom životu zna kako i šta i zna otprilike ko se čime bavi i ko se čime raspolaže ili ko se čim se koristi i ko koga poznaje, tako da ja mogu da vam kažem samo za nju da je u Farmu 6 ušla, nakon dobro Farme 4 gdje je bila druga, Farmu 6 ušla kao već spremljeni reality igrač, međutim tu je već dolazila u konflikte sa svima, naravno opet ista ova priča, ljubomorni ste svi na mene, ja kada bih izgovorila, kao izvini ljubomorni ste svi na mene, i mislim da bih ja skočila s ovog trećeg sprata ili bi se prosvirala sama sebi mozak kada bih izgovorila da je neko ljubomora na mene. Pa ne treba to ti da izgovaraš, što trebaju drugi da kažu ova je ljubomora na tebe zbog toga i toga, pa ti da možda proceniš da li jeste ili nije. To je meni malo onako debilno, ali dobro, o tom potom, jeste i sam reality po nekim ljudima koji učestvuju njima debilan, tako da nećemo vređati reality, vređat ćemo ljude. Nema veze za reality s tim, jer je uglavnom tu jako malo inteligentnih ljudi. Sve o svemu, Stanija tamo biva izvređena od strane Lepog Miće na sva usta, znači od jutra do sutra, od jutra do sutra, od jutra do sutra. I Maja Nikolić, i Zorice Marković, i koji su iznosili neke stvari u njoj tada, koje sam kasnije proverivši, na neki način koji su i same dolazile do mene i ispostavši se kao na neki način istina. Međutim, ko se me da tu sudim, niti bilo šta, njen život, njena stvar, ona samim tim sad ulazi u zadrugu 2, a sledila se kad me vidjela prvi put da sam ušla, ona je bukvalno 2-3 dana posle toga izašla i samim tim posle toga se opet sada vratila. Nisam imala nikakav neki konflikt s njom, niti bilo šta, samo sam nekada nisam gotivila neke njene ispade. Nekada imala, zaista začudiš da ima čudo ono kao realne poglede, mislim imam poglede, u smislu na neke situacije, a nekada je tako umela da sere ljudi moji, da je to strašno. Majke mi, ja ne gotivim to nekada, neko toliko nadobudan. Ja kapiram da neko treba da ima ime, da treba da se drži, ali šta ćeš ti u realityu, devojko, ako ti imaš ime? Znaš koje ljudi koji imaju imena trebaju tako da se ponašaju? Neki ljudi tipa poput, pa ne znam, svih zvezda koji nisu otprilike u realityu, koji ne žele da ih uzima svaka džuđa usta. Istakla, na primjer, Zorica Marković, kogoda je da je zvezda na polju, sve to ona je prihvatila da uđe u reality, da bilo koja džuđa može da komentariše, ali ona zna u sebi da se nosi tim. A ti što ne možeš da se nosiš tim, da tebi iskomentariše jedan dečko koji je, na primjer, Milan, koji je, na primjer, ulični pjevač, kao što si rekla, i posle kreneš da ga vređaš na sva usta, pa čemu to onda, zašto si ušla, šta, pokazuješ neku veličinu, ili ti neki seljak iz kupinova, kao nešto kaže, mislim, meni je to ono totalno low kad umeš da prihvatiš niti kritiku, niti bilo šta drugo. Tako da, što s toga tiče, meni je nekako cela ta priča vezana za nju, kao da je pripremljena da uđe ovde, posle neopadne vremena, međutim,
to mi je sad palo u senku. Sad su ovo troje kao zenitu nekog dešavanja ovdje u zadruzi i to je to. Tako da, eto. Nešto mi se ne sviđa ova zadruga, iskreno da vam kažem. Sad, znači ne iskreno da vam budem. Nije mi ona, mislim, ja sam bila u zadruzi jedan, kad je sve vrvilo i sve je bilo toliko spontano i sve je bilo toliko... Ova zadruga mi je nekako malo nekako ono ponavljanje parova pet gdje sam bila i kad slušam raspravu između Davida i Aleksandre, pa Davida i Ljube, pa Ana kada se tu ubaci, pa kao da slušam parove pet. Kunem vam se, ja sam tamo bila tri mjeseca samo ostali još dva mjeseca da mi stvaraju mozak, tako da to je to. To je što se tiče stanije, umele kad nešto, ali totalno mi je benigna, ovdje mi je totalno benigna i nije mi još interesantna, ume kao da bacim neki rovac, imam oko sebe tu wannabe stanija grupu, znate već i njene članice, tako da totalno mi je to glupo, evo sad i Aleksandar u cijeloj toj priči, tako da nemam pojma. Nije mi ni malo zanimljivo, nije mi malo inspirativno, nije mi ni malo ono da kažu rekao da. Ali možda ja nešto preskačem pa ne znam, pa nemam pojma. Ona kao ona, brate, i dalje to. Svaka čast na izgledu, to moram da kažem, jedino to mogu da pohvalim, da kažem bravo, devojko, svaka ti čast, ti si oličio kako jedna devojka treba da izgleda sa 34 godine koliko ima. I kako treba da izgleda fizički, nisam rekla psihički, umno ili ti kako već, i to je to. To je jedino da je mogu da je čestitam. I njen cijel taj odnos prema nebrno tomu svemu. Ali ostalo, kao da je imala nekog life coacha pre ovoga i koji je učio kako treba se ponaša, ona se onako malo pogubila, znači low budget life coach. Don't like it. Ali opet nemam ništa protiv nje. Neka je. Svako ima pravo sad da neka učestvuje. Dragani sam pričala, ali tako? Pričala sam Dragani, jesam. Evo je Ana, Ani sam pričala. Jebote, imam 10 istih imena. Ona je neko ubacivo ovdje. Mislim da će ovo. Marija Kulić, pa nemam pa je meni Marija, ja nju znam iz spoljnog sveta i totalno drugačija žena u spoljnom svetu nego ovdje. U spoljnom svetu ona na neki način, kako da vam objasnim, je prava baš domaćica, prava majka, stup kuće, sluša se, poštuje i muž i deca i sve. Dok ovdje, mislim dobro i ovdje da, ali ovdje je baš postala pravi reality igrač, postala je neko koji je u jednu ruku nekada jako realan i sa čim se stavljamo ja jako slažem, dok u drugu ruku postala je neki provokator koji može da izazove baš do nekog incidenta malo širih razmjera. To je dobro, sve to reality naravno, ali eto, mislim ja o njoj ne mislim ništa nešto loše, ono, i treba da bude, ja mislim da bi ono nju trebali da ubaci u farmu. Joj, više sa farmom, 1, 2, 3, jedna, zadruga, tri, zato što je odličan reality igrač, ume lepo da provali situacije, naravno ume da provocira, ume da iz trećeg lica sagleda situaciju pa kaže, e, to je potrebno za reality, tako da, nevezano za Miljanu, Miljana je totalno, da kažem, druga priča, ali itekako bar ume da se bori za svoju reč, za objašnjenje itd. Mislim da mi, meni ona cool, a nekad mi nije bila cool kad se sađa, otko znam, promenljivo. Ali pozdrav za Mariju, tj. Pozdrav za njenu porodicu, pozdrav za Miljanu. Smiljanom sam cool, naravno, Smiljanom uvijek budeš cool kada izađeš, a jer ona ono shvata kao posao, a inače je ona totalno drugačije gleda napad. Kada za nju izuzovu. Stvarno sam okej s njim. Ili, stvarno nemam patrio da ne budu. Ovo sam o štrokonđu komentarisala, Maja je bila do pitanja. Dorotea! Ja sam pričala o Doroteji? Joj, još ne znam od koga sam pričala, šta sam pričala, bilo šta. Ovako, imam još sljedeći papirić. Taj, ne znam ko je.
O njemu sam pričao, šta je? I o njemu nisam, da. Ovako, ništa, o Doroteji, da vam samo vam kažem par reči, da je ta devojka bila uz mene kada možda niko nije bio i da ta devojka možda bila sa mnom kada, eto, kada baš je ono bilo isto vezano, kao i Rebeka, onda, govorila sam vam to. Kada je bilo ono vezano za moje bubrige, to je za moj bubreg, kada nisam mogla da ustanem jer sam se valjala od bolova, da. I on je bila uvek tu, uvek je ono, išla, ja. Ja, Dorote i ja smo imali poseban odnos i zaista mi je bila draga, kako god ona tamo, šta god ona tamo radila, ona je meni jako inteligentna osoba koja je jako mlada, ali je jako nekako čudna i ambiciozna, a i u isto vrijeme malo i pada u te neke pada u te neke, ne znam, tripove i također isto ima problem sa bulimijom, to mi je pričala, objašnjavala mi sve što se tiče toga, dok kod Rebeke nisam ušte dobijala taj odgovor, niti neki feedback, ono, ali od Dorote sve, od Dorote je meni sve govorila i manje, mnogo, mnogo kraće u tome. Tako da ima, naravno, ja mislim da ima jako velikih šansi da izađe svega toga. Jako inteligentna, ume da odgovori, ume da bude bezobrazna, ume da bude itekako drčna. I to mi se sviđa kod nekako god, ali ona je jako mlada. Znači, morate sad je jako mlada. To što radila s Majom, to mi se mi malo ne sviđa. Kad čim se zovela od Maje, postala je totalno drugačiji i igrač i sve ostalo. Tako da, eto. Nemam pojma, ja gotivim Doroteicu i voljela bi da ostane što duže i voljela bi zaista da bude jedna od finalista. Znači, Luna, Miki, Petrući, Sava i Dorotea. Evo, pet do sad. I možda Zlata. ne znam. Ali dobro. Ša! Ništa, ja sam oša, imam da kažem sve cool, imali smo mi tamo, ne mislim da sam ja jedina osoba s kojim sam tamo najviše svađao, ne znam kako. U jednom periodu kada smo baš bili onako cool i tako dalje, kada je sve bilo oko hrane, sve bilo oko gledalke, onda je bilo sve super, pa onda dolazi ta cela ta situacija kad se ona mene ljuti na drugi kraj sobe, leže pored Dragane, pa dolazi celokupna ta priča i mu kaže nemoj ići tamo praviti priču, ne, on mene onako, dok je bio ljut, nije želeo da sluša uopšte. Tako da, eto, uradio je to, posle eto, nepunih mjesec dana napravi se cijela priča vezano s Draganu, sve što je Jelena govorila bila je istina. I to je to, tako da, posle toga, hvala Bogu, sve se vratilo kako treba, međutim, opet počinju neke sađe, on, ja, nešto vezano, glupost, on ne dozvoljava ništa mu se kaže, pa onda on i Matora, on i Sanja, to postaje totalni haos. I gdje on izjavlja da je nešto vezano za mene što mi se ni malo nije sviđalo, no, reci, brate, i da sam, ne znam, nije šta sve nisam to o sebi, ono. Tipa da sam zaljubljena, pa da me niko ne voli, da ne može niko ovako da me voli, okej, brate, ono, mora i neko to da postoji na sve, tako, yeah! Znači, to kad čujem, brate, znaš, kad sam kao baš, kako zato, Zlata kaže, baš? Tako da, eto, Zlata je, legend. Meni je ono gotivno, nemam pojma, iako je sa onako nam 500 strana, meni je gotivno. Htjela sam da vam kažem, vezam za Ša, da on zaista želi da ide kući, zaista mu se ide kući, međutim vidim da ga ne puštaju, da je sada gazda, valjda, ne znam nije. I ne puštaju ga da uopšte ode kući, ne puštaju ga uopšte da pobegne, nije od pitanja, nije od čega, iako manje od makovog zrna. No, nema veze, Ša, ostani mi, brate moj, do kraja, uzmi pare te, i kad ćete čekati, brate, i čim budeš izašao, poradi na onome što sam te savjetovala, i znaš i sam što ćeš da radiš. Tako da ćemo malog ša, ili malu šalicu. To je to. Ajmo sad, jer moguće, brate, da ja ovdje nisam govorila... Ček, molim se, ja moram da vidim sam šta je slovo, šta je ostalo. Luna, Zlata i Marko Miković, verovatno. Da, Luna, Zlata i Marko i Miković, zadnja tri, kunema se boku. Ajde Zlata prvo, pa ćemo Lunu i Marka. I onda da završimo celo ovaj video, pošto je 24 minuta. Pa ovako, meni je Zlata car. U jednu ruku.
drugu ruku carina, treću ruku carina na carinama. Pre, nekako je likuša, brate, takva da privlači dosta ljude. Preinteligentna je, ali neće previše da se daje u cijele te priče. Ali sve zna. I neće da komentariše se. I onda tako, to trudu Maradona, ona dođe do te neke, ne znam ja, do tog nekog položaja da je ona to i to, da li licemer, da li glumac, da li ovo, da li ono, kaže, ovdje ima dosta uloga koje se dodaju, pa ja sam sad kao, meni je totalno cool, ona je bukvalno spavala preko puta mene i samo je bilo dovoljno u nekim trenucima da se pogledamo da ili izvrištimo od smeha ili tako kad komentarišemo nešto, niko nas ne razume sem nas samih, tako da Zlata je meni skroz ok osoba, kada sam ušla rekla sam joj, Zlato, rekao, poziv ćeš dobiti tad i tad, ja sam ušla znači 9. oktobra, rekao, a oni su već bili mjesec dana tu, to da kažem zajedno, mjesec dana unutra, kažem, rekao, poziv ćeš dobiti 9. oktobra, poziv ćeš dobiti tipa tamo nije oko nove godine, malo pre nove, pa onda rekao, tamo tek možeš da računaš mart, april možda, znači, kažem, daj ne moram neko zajebavati, kao ja već, kao ona već isplanirala, pa jednog godina ide kući. Je rekao, ženo, dećeš, znači dećeš. I sve što sam je rekla, sve je bila istina. Ja znam da se njen muž jako brine, deca su je napolju i to je jako teško. Međutim, izdržat će Zlata sve. Znam dosta stvari, eto tako je nju eto, muče, ali eto, zašto ne, svaka čast je i ovo što je izdržala, najduže je, mislim, ovo bila bez svoje dece i svaka je čast, inače kao majci. kao jednom roditelju, tako da kažem. Koji je jako brižan, verujem i gledam i sam dolazak njene porodice za novu godinu je bio nevjerojatan. I njeni klipovi, ono sve, baš su nekako onako porodica. I to mi se baš sviđa kod njih i eto, sve je super za Zlatu i nadam se da će tu i ona biti jedan od finalista. Znači, koliko sam da sam nabrala? 6? 5, 6? Nije bilo. Luna i evo i Marko. Ajde, niću zajedno. To jest, ne. Prvo ću Luna. Da-da! Na kraju četvrtog, ali kunevam se, znači, samo je tako ispalo. Samo, kunevam se Bogom. Znači, sve je u ovom sranju bilo. Više, sad je sve, pogledajte, otvoreno. Pogledajte. I bukvalno Luna i Marko su mi ispali. Zadnji, posljednji, Zlata, Luna i Marko. Evo ovako. Moje mišljenje. Prošle godine Luna je bila osuđena najgore moguće, mislim osuđena. I ona osuđena, a da nije nešto uradila, znači uradila je. Da kažeš, eto, napravila je to sranje, kako ona samo kaže, kao biva osuđena i od naroda i od svega, a bila je osuđena i linčovana zbog toga što voli. Voli, mislim, ga i ljubav prema jednoj osobi, a za to je potrebno dvoje, znači nije ona sama sad kao je volela ovaj nju kao to, nebitno. Sada se imamo tu se stvarati cijela priča i zbog toga je, mislim, samo zadruga jedan i posebna, zato što se sve to tako izdešavalo i zato što je sve tako bilo na neki način spontano. On je bio... ne znam da li još uvek, ne, bio je oženjen, ne znam da li su se pomirili. Kao što ste mi pričali, ne znam. Sve u svemu, ona već nakon toga doživljava to što doživljava, ne može da dođe sebi mjesecima, mislim mjesecima, 2-3 mjeseca, koliko ima od zadruge 1, zadruge 2. Sve znam kako i šta je proživljavala. Da je išla kod psihijatra, da je danas dan pijete tu terapiju, mislim što je na neki način, jer je opet se vraćena na isto mjesto zločina, ali totalno drugi, kako se kaže, glumci. I često na početku mi se žalila i često je govorila kako ima i noćne more, i inače, jako, šta ona sve sanja, to je daleko bilo. To je daleko bilo, ali ja kapiram zbog čega je to. Sve u svemu,
Dok smo se družili, ona, Zerina i ja, na neki način u početku, bilo je, mislim, meni barem bilo cool. I baš u početku, ali ajde kao. Meni je bilo cool i bilo mi onako, znaš, kao dopunjavale smo se. Međutim, posle nekog vremena dolazi do strahovitih nekih stvari vezano za Čolaka, Zerinu i tako dalje, tako dalje. Više o tome ne želim niti da pričam, niti da komentarišem, niti i kad pitajte za tu osobu. Zato što sam ispala sve, samo ne čovek. No, nebitno. Neka ostali ove to procene, a šta i kako je bilo, to koga, who cares, koga boli kurac, jer uvijek su tuđi muki najbitnije nego moje, jel te? Ali tako da tu Luna već počinje i sebe da gubi, da crpi i ja sebe i tako svašta nešto i to je moja najveća greška što sam ušte i ja, i Luna i ja ginule možda zbog nekoga. Luna to uspeva da uočim dosta ranije nego ja i onako sklonila se, ali nije rekla kao ja neću ti pomogli, nego se totalno sklonila. Sve o svemu, Luna je prema meni ispala svaki, ispadala, da kažem, pošto je prošlo vreme, u Zadruzi 2. Čovek jeste ispadala čovek, možete sad pišiti šta god ili ne znam ja šta, ali jeste ispadala i čovek, delile smo i posljednje što se tiče hrane i što tiče stvari i tako dalje i tako dalje. Imala je neke stvari koje uvijek je tipa jednom ili dva puta nosila i onda kao fazon, pošto sam se ja inače bavila, znači moramo to da razgraničimo. Ja sam pravila stvari za novac. Jer to je jedan od načina kako tamo da dođete do novca ukoliko imate barem mali budžet. I samim tim sam pravila, znači, ljudima, ono na ruke, naravno, ne gaće, ne, nego ono te neke veće stvari, da, od dukseva, majica i tako nešto. I samim tim sam pravila i sebi, jer sam ja malo bolesna što se toga tiče, volim da mi stvari mirišu na lenor, volim da mi stvari, ono, da mi budu čiste, sama posteljina da mi bude onako tip-top. I sve, i samim tim smo se, ona meni kao da plati, ja rekom, debre, gdje ćeš ti da mi platiš, ti si mi drugarica, normalno, bliš mi sa mnom non stop. I sve to, i samim tim, i pored toga, izlazi ta celokupna priča vezano za njene stvari, vezano za, pošto sam čula neke opaske, da sam ja nosila njene, pa da, ljudi nosila i ona i moje, ali dobro, o tom potom, nije ni bitno koje čije stvari tamo nosila, ali ja nisam nosila svačije, ja sam, ako uzmem od Lune, uzmem od Lune, ili ako uzmem možda, da sam jednu, dva puta uzela od Zarine neku stvar. Nemo, nije ni bitno. Nije ni bitno. I i to je to. Što se toga tiče, imala sam naravno svoje stvari, uklapala sam u što god mogu i to je to. Dok su mi sada trenutno, samo se zahvalim Gastas, hvala ti što sam je tako da treba da dam neku bitnu stvar. Na licitaciju, sve moje otprilike bitne stvari su ostale tamo, u Zadruzi i neke stvari koje imam kući su mi kući, ali uglavnom mi je tamo jedno 4 ili 5 žakova stvari, ali naći ćemo nešto za licitaciju, to je apropo početka videa. Sve o svemu, ja mislim o Luni, mislim, okej, sve Luni, ne mislim da ona ne može da ima prijatelja, i takako ona može da ima prijatelja, i takako ona mlada za neke stvari, i takako ona još treba mnogo toga da prođe, i takako ona će uspjeti u svemu tome što radi, treba će opet malo vremena kada bude izašla, da dođe sebi, da ovo, da ono, ali mislim da će se sve ovo isplatiti, mislim da će uspjeti, koje će biti mjesto i tako dalje, tako dalje. To ona mislim ne razmišlja. Mislim da nju to niti zanima, niti bilo šta, da ona samo želi da uzme svoj honorar i da se završi sve ovo i da izađe odande. Uz to sad ide Marko Miljković, s kojim se ona, sad nisam mogla da povežem, ali da li se ona muvala iz polja s njim ili nije, to ne znam. Marko Miljković, meni on zaista davao i posljednje što se tiče također hrane, uvijek smo se slagali oko nekih mišljenja i tako dalje i tako dalje, sprdali smo se često i to je to. Ja s njim nikakav neki, mislim imali smo mi blizak u odnosu, blizak u smislu da oni tu, tako to je kao prije, ali nikada nešto sad pretara, nešto bff i taj fazan. I tekako je on razmišlja šta radi, i tekako je on, da kažem, namazan i zna u kom smeru treba da ide.
Da li će ovo sa Lunom potrajati, to se vjerojatno svi pitate. Pa mislim da hoće. Mislim da hoće do izlaska. Do izlaska i do možda još jedno par, možda mjesec, dva, tri posle toga, jer samo Luna kao Luna, mislim da će se okrenuti karijeri. Mislim da će se okrenuti nekim drugim stvarima, on također nekim drugim stvarima. Ne kažem da neće ostati, da, ne znam, nisam ja Baba Vanga, ne znam, ali opet ta je jaz u godinama igra tu veliku ulogu i ona je, može, želi previše pažnje, želi previše ljubavi i non stop volim da se onako gnjavim, dok je on totalno malo onako hladan tip, drugačiji tip i tako dalje, tako, možda takav tip i njoj i treba. Ali ovaj, opet sve jedno, ona kada bude izašla, vidjet će već što je ne bude za nju. I to je to. Tako da ovaj, protiv njihove veze naravno nemam ništa, meni je to sve ok, cool. Naravno imam protiv nekih njenih postupaka tamo. Protiv nekih njenih postupaka ovaj, prema njemu. U smislu da neke stvari ne može se ponašati, ono, ako on raskine s tobom, raskinuje batali priču, ono, u smislu, ali ako treba da se boriš, ako treba da se boriš za njegovu ljubav, onda, mislim, bori se. Ne, nemam pojma, nekako mi se to onako isto malo... Ne želim, mislim, on, ne bih voljela da je gledam kako se ponižava zbog nekih stvari tamo koje je radila u Zadruzi 1. Tako nešto. Da se ta istorija ponavlja. No, svako bira svoj put, jebi ga. Ali mislim, ne znam, mislim da će ostati do nekog tamo određenog perioda da će svako pronaći svoj neki trip. No, ko zna, možda ostane još duže, a možda ne ostane ni do kraja. Marko je sada uz Lunu sam sebi potpisao, ja mislim, finale. I mislim da će biti jedan od finalista. Dakle, Niki, ili ti Luna, Niki, Sava bih voljela da bude. Vola bude Dorotea, rekla sam, Petrući, Marko Miljković, 7, vola da bude i Zlata. Dobro, jedno su želje, drugo su mogućnosti, tako da ovaj... Čekom je, da, Bora Santana, on mi je nekako rekao, ajde, neko mu bude 8. Šalim se, to će se minjati, vjerovatno vremena. Ništa. To je to sve što sam imala da vam kažem, moja draga Krunić Army 3, šo jo, brate, ako ste vi ovo preslušali, vi ste takvi cari, nije majke, ovaj, svaka čast je ako gledate ovaj video. Subscribeujte se na kanal dole, udarite like, otvorite onu strelicu koja se nalazi ovdje, vidjet ćete moj Gastosov i Nikola Budi Human profil. Gdje možete vidjeti sve na Instagramu, gdje možete vidjeti sve kako šta da pomognete barem jednom porukom, jednim pozivom ili šta već. A što tiče licitacije ili ti mojih stvari ili ti Budi Human challenge-a, ja ću ga uputiti na nekog drugog poznatog kada budem izbacila sliku onoga šta želim da bude licitirano za pomoć Nikoli. Tako da, toliko o tome i samo budimo humani, budimo ljudi i idemo na sljedeći klip koji će biti totalno vezan za sve ovo. Ne mogu više, brate, ne mogu za drugu. Ljubav Skrunička i vidimo se. Ćao!